Prerada sirove vode putem ADART tehnologije u Subotičkom vodovodu započeta je 2010. godine kroz pilot projekat. Pomenutom tehnologijom iz sirove vode uklanja se arsen, gvožđe i amonijak i to bez upotreba hemikalija. Ovim tretmanom sirove vode kao nus proizvod javlja se otpadni mulj koji u sebi sadrži gvožđe, a arsen se može odlagati slobodno bez posledica na deponiju. Ukoliko u narednom periodu od oko 5-6 meseci koji nam predstoji za optimalizaciju ovog procesa se potvrde onako dobri rezultati kakve smo imali u prethodnih godinu dana na manjem pilot postrojenju, onda ćemo pristupiti da kažem, dodatnom finansiranju od još nekih 10 miliona dinara kako bi ovo postrojenje ostalo kao postrojenje fabrika vode za ova tri naselja. Kako je danas predočeno gradonačelniku Modestu Duliću prilikom obilaska postrojenja u Bačkim vinogradima, rezultati ispitivanja vode koja je obrađena ADART tehnologijom pokazuju da je ona mikrobiološki i hemijski ispravna, a da su količine arsena i ostalih štetnih materija daleko ispod graničnih vrednosti propisanih i u Srbiji, ali i u Evropskoj uniji. S obzirom na takvu kvalitetnu vodu koju se dobija ADART tehnologijom, danas je ovde postavljen sistem za preradu vode koji će u narednih meseci pokazati da li će on uspeti da spusti nivo arsena koji je izuzetno visok u ovim vodama ispod kritičnog. Sva istraživanja pokazuju da će, zahvaljujući ovom tehnologijom, stanovnici vinograda biti u prilici da konzumiraju kvalitetnu vodu i ne samo to, ne samo njih 2000, odnosno 900 domaćinstava, nego će zahvaljujući ADART tehnologijom u perspektivi verovatno i stanovnici i Šupljaka i Hajdukova imati prilike da konzumiraju čistu vodu. Vodotokovi u Bačkim vinogradima, prema rečima člana gradskog veća zaduženog za zdravstvo dr. Atile Čengerija, kao i u celoj Vojvodini imaju veliku količinu arsena, gvožđa kao i amonijaka. Ovim postrojenjem oko 5000 građana ovog dela Subotice u perspektivi će imati zdravu pijaću vodu. Királyhalmon, osim hogy országos rekorder ez a víz, ami az arzén tartalmat illeti, és hát éppen ezért jelentős ez a technológia, hiszen ezt az arzén teljes egészében gyakorlatilag sikerül kivonni. Közismert, hogy a hazai szabályozási rendszer abszolút olyan szinten van, mint az Európai Uniós szabályozási rendszer, ami az arzén tartalmat illeti, úgyhogy a legszigorúbb elvárásoknak ez a víz eleget fog tenni. Pilot projekat je realizovan u okviru međunarodnog projekta Eureka pod pokroviteljstvom UNESCO-ovog instituta za edukaciju o vodi. Holandski donatori i vodovod i kanalizacija u ovaj projekat su uložili oko 370.000 evra, od čega je 180.000 donacija.